сердца после пустого времени. Сладкая музыка, мога имена, подигне сва и удре снагом свой слабо место у сердцу мой. Imali prilike čuti. Večeras su moje posebne gošće, dame, ženski gosti. To je klapa Kurioze. Dajte jedan aplauz samo za njih. I sad ću vas ostaviti u dobrom, dakle, društvu, njihovom društvu, jer je jedan jako, jako dobar štos koji ćete sigurno odmah se uključiti i podržati. Čujte sad ovo. Klapa Kurioze. Hvala.